Zbog bolesti? Što se glumi Sloba napadno glumi babicu. Šta Sloba? Napadno glumi babicu. Prvo ja nisam uopšte komentarisala ništa povodom Lunine bakterije, zaista. Nisam komentarisala ništa povodom Lunine bakterije. Pitala sam je više puta kako je, dala sam je pomoranđu, dala sam je limun, tako da je to, mislim, glupost, ali okej, pravo ima gledala za pita. Bolena da je on kuće koje je trčio oko nje, koje je bolesna, on je takav inače. I oko mene, ja, kad je meni bilo loše... Ne, on je takva osoba. Pa jesi ti rekao da stoji iza njega, uvijek morala da ne, ja govorim kada je neko bolestan, on se brine, neće sigurno da ostavi nekog na cedilu. O meni su brinuli ljudi koji me ne znaju, a naravno će onda brine o njoj i o bilo kome drugom. Tako da, to sve pada u vodu. Možete ti čuti. Ja bih znao prvi koji je prišao bio u dečku. Evo, s dušom. Pa bih ja prvi došao u mašinu. Potpuno je normalno. 7 dana nije bilo dobro. Mići si rekla da Slobu ne bi oprao ni duvan, ni dunan, kad bi ti progovorila. Ko mi je rekao? Ko? Tebi. To je ovo pitanje, ne? To je pitanje za Kristinu. Ne. Ne znam kad sam to rekla, moguće da sam to izgovorila, ne sećam se. Ali smatram da, to je tačno. Hvala.